Berba maline u Pirotskom kraju je u toku. Rod je solidnog kvaliteta, ocenjuju stručnjaci. Malo ova kiša remeti znači, taj rod, taj kvalitet, odnosno malinjaci koji su izloženi više suncu, odnosno na južnim položajima, znači gde se manje zadržava ta vlaga, odnosno gde jutarnja rosa ovaj, se manje zadržava i nakon kiše vlaga. Rod je daleko kvalitetniji u odnosu na severne položaje i na niže položaje gde je vlaga. Ono što mogu reći za proizvodjače, za malinare, odnosno za voćare, da malinu treba da beru u fazi optimalne zrelosti, odnosno pune zrelosti, to je kada plodovi imaju karakterističnu crvenu boju, kada se odvajaju lako od te cvetne lože, kada imaju karakterističan ukus i miris. Prilikom berbe neophodno je striktno poštovanje higijenskih uslova. Higijena berbe podrazumeva da proizvodjači, odnosno berači, znači da jednostavno ne beru oni koji su bolesni, znači higijenu, ruku i ambalaže, znači kompletno, znači to mora da se poštuje, znači ambalaža mora da bude higijenski ispravna, a ovaj berači to mora da sprovode maksimalno, ovaj domaće životinje da ne dolaze u dodir sa rodom, odnosno u zasadu. U Pirotskom kraju najviše se gaji sorta Vilamet, a ima i maline sorte Miker. Najviše je zasada maline u babušnici. Jagodasto voće je zahtevnije za gajanje od drugih voćnih kultura, ali i isplativije, kaže Svetozarević. Za malinu gotovo da nema vremena za skladištenje, već odmah posle berbe mora da se plasira na tržište. Gledajući konkretno uže područje Pirota, znači tu ima nešto manje ovih odkupljivača, jer je i manja ta možda prizvodnja baš konkretno u Pirotu, ali se snalaze, znači, Ova, ide i na zelenoj pijaci, ide ova, i u marketima, tako da, znači, a i nisu preterano velike količine, tako da u celini, znači, ja prema mojim informacijama, obzirom da smo i mi na terenu stalno, a, otprilike se uklapaju proizvodjači. Što se tiče babušnice, znači, tamo je malo više organizovaniji otkup, znači, da li dolazi iz Leskovca, da li iz drugih krajeva, znači, ima, znači, organizovaniji otkup, Čak u nekim selima gde prednjače možda po 20, 30 ili više proizvodjača, znači u tim selima bude otkup tako da otkup ide. Prosečan prinos maline u okrugu je 10 do 15 tona po hektaru, kaže Svetozarević.